Na septembarskim uplatnicama Infostana našla se stavka o osiguranju domaćinstava od 200 dinara, koja je neobavezujuća za korisnike. Gradonačelnik Beograda odmah je reagovao, nazvavši odluku Infostana katastrofalnom. Upravo iz razloga što je učinio nešto bez znanja Skupštine grada, bez znanja upravnog odbora i na štetu građana Beograda. I tako nešto ne želim da se dešava u Beogradu, zato očekujem da će on sam uvideti da je neophodno snositi odgovornost za svoj postupak. Ovo je prvi put da je Siniša Mali tokom svog mandata zatražio nečiju smenu. Ja bih voleo da bude i poslednji put, zato što smatram da svi treba da radimo kao jedan tim, a u interesu građana Beograda. Međutim, ukoliko se slične stvari budu dešavale, naravno da neću praviti nikakvu iznimku po pitanju bilo koga, dokle god ne radi ili ako ne radi u interesima grada i u interesima Beograđana. U Skupštini grada, uz veliko izvinjenje Beograđanima zbog ove situacije, kažu da nijedan korisnik neće biti oštećen. Svi će narednih dana dobiti obaveštenja od Infostana. Oni, kojima nije uračunato dodatnih 200 dinara, bit će obavešteni da im je račun validan, dok će onima kojima je obračunata suma za osiguranje dobiti novi račun. Rok za plaćanje računa bit će pomeren do 25. oktobra. Ono što je suština, oni građani koji su platili račun na kome ima integrisano generali osiguranje, bit će im vraćenih tih 200 dinara sa pripadajućom zateznom kamatom uz sledeći račun, odnosno sledeći račun će im biti umanjen za taj iznos. Nacionalna organizacija potrošača Srbije i Centar potrošača Srbije najoštrije su osudili postupak Infostana, nazvavši ga skandaloznim i obmanjujućim pokušajem da se građanima nametne usluga osiguranja bez njihove volje i saglasnosti, i to isključivo jedne osiguravajuće kuće. Oni navode da je time prekršeno više zakona.